očekuje nas veliki broj takmičara, negde preko 60 očekujemo takmičara u svim kategorijama 35 plus, 45 plus, 55 plus, tako da očekujemo jedno dobro druženje i imaju pravo učešća iz cele Srbije, iz inostranstva i najavili su učešće iz inostranstva, tako da biće dosta ovako jak turniš. Pozivamo sve ljubitelje tenisa i sve tenisere starije generacije da učestvuje na ovom turniru, tako da malo se oprobaju da vide kako to izgleda. Da li su spremne nagrade neke? Kako da ne, nagrade sigurno pripremljene su u vidu pehara, bit će majci, nadamo se da ćemo obezbediti još neke nagrade, a iznad svega bit će jedno lepo, lepo druženje.